Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da isprobamo jedne nove felne, to jest jednu felnu, pa ako odgovara, brate, na auto, onda ćemo kupimo sve četiri, a to zavisi od vas. Kako vi budete reagovali, brate, u komentarima, i ako video napravi dobar broj lajkova, recimo 5000, kupujemo felne odmah, i onda ćemo da stavimo sve četiri, kako ih kupimo, stavljamo sve četiri, brate, i onda radimo test, kočenje, sve živo, komplet. Nešto sam se danas morio mrzime da radim, brate, pozvao sam majstora, došao majstor da legne na kola da spava. Ćao svima, brate. I znači, kada sam se snimao, si dođi. Saraj. I znači, brate... Ovaj je probudio malo pre. Pođi. Dobro, odmah si došao, što jes, ali došao si, da si došao da spavaš, brate? Pa bate malo da prodrajam, pa će da zamenim. Pa će mi vališ kaubu, vidiš li? Neće da ja sam 70 km. Ajde u gepek po alatke i diži kola i da zamenimo to, čekaj. Brate, došao si do gde da odmaraš, brate. Levi kola pa spavaj, kad završimo posao, brate. Jel umeš da podigneš? Polako, ne lupaj tako. Učiti ovo, obraćuje i šatići. Ajde, ti diži dizelicu. Pomeri točak mene, već. Ti ga si već prljava ruke, već. Jebo ti ću, iskrivio sam ključ, bate, gle. Inače, ljudi, ove felne su... Mislim, čekaj, moram da pogledam, bre, treba da su 18-ice, brate. 17 ili 18? 18-ice, brate. Gle koliki točku je, a ove su 16-ice. Znači, za dva broja veće, brate. Novo će bude stabilniji auto. Znači, ovdje vidite koliko su, koja je visina gume, brate. Novo je više nego ovo. Ova je baš dosta niža, brate, tako da... Novo će... On je ovako stabilan, brate, sa stotku možeš da uđeš u koju krivinu hoćeš. Znači, ono... I on sad ima široke gume, a ovo pa tek. Kad mu stavimo, brate, novo će bude dobro. Znači, sad samo stavljamo jednu felnu, da vidimo kako će izgleda i da vidimo da li se uklapaju rupe i sve to. I onda ćemo, brate, ako to sve bude i ako dobro odreagujete na ovaj video, onda ćemo da kupimo, brate, sve četiri. Sve četiri felne, znači, kao što sam rekao, uzeli smo jednu za probu. Nešto si sporo radi motora, a? Trči za neku potvorku da ga ne zberemo, dobro rekao. Kako potvorku? Ma ne treba ti ništa, bebe. A ravnica, bebe, šta, gde će? Ako krene će ga držimo. Eno ti crepovi, onda postavi crepovi. I stavi nogu ispod točak i to je to. Stavi ti dok je zanim točak. Ajde. Jel ovde? Ovde. Ovde zdo, a? Ma šta fali, be? Brate, pa ne biti, čekaj, sad ću nađemo potporku neku. Dobro je, bre, ajde, ne zamoću se, viš da ravno. Pa evo, ima crevo, ovde će se zadrži auto na crevo ako krene. Mada ti moraš da se žrtvuješ za auto. Ako krene slučajno auto, skačeš po točku i odmah, nema, da ga zadržiš. To, da, zabavim se. Ko? Nisi Kami? Kami beba. Hajde još malo, be, brate. Mnogo ti teže kove auto. 1700 kilo. To mu je to. Ček šafu vidio. Ej, ispala su četiri šafa, brate. Mi deža, još jedan tu. Oh, lele, koliko teški točkovi, brate, gle. Jao. E, sad daj pogodi rupu, brate. To je majstorija. Kako će ljudi da se vide šape, pogledaj, pomeri gluđu malo. Pogledaj ljudi, brate, koliko će bude dobro. Još kad ih ofarbamo, samo da su malo veće, brate. Da su veće šape, dobro, onda ovi točkovi ne bi mogli stave. Pogledajte kako izgleda. To je to, brate. 18-ice felne. Šta će bude šov? Samo će poveće potrošnju, brate. On je oko troši 10 litra, ima troši više, brate. Troši 12 litra. Pogledaj koja je razlika, brate, gledaj koliko široka gumova. To je kako to, ovaj profil viši, brate, šta je već. A ovamo gledaj duplo niže, brate. Novo će bude bolje pokrivine. Dobro, sad je amortizer istegnut, to je opruga i amortizer sve je istegnuto. Tako da, bukvalno ovdje sad može se staviti 25. Ali, kad se spusti, onda će da legne, ali opet će da ima prostor. Sve šafo ste ga, brate? Samo ručno, a sad će biti sve nešto novo. Da li bi čupat točak ili motan vola, ne znam, brate, ali novo mi ide u stranu.
Ljudi, namestili smo felnu, mnogo lepo ovako izgleda, samo što kad se oko namesti felnu, znači dok se auto ne pokrene, mnogo grozno izgleda, brate, jer je poboden točak u stranu, na stranu stoji. Tako da kad se krene, onda se on namesti, brate, pravo da stoji. I koliko pet puta kažem Igor četu Figaru, pazi felna da ne padne. I koliko je pazio, felna padne i uprlja se, nema veze. Nema veze, vidi se kva je felna, sad imamo da probamo mi to. Da vidimo, mnogo poboden stoji točak, mnogo ružno, brate. Nema veze, sad će imamo. Ček, moram otvorim prozor da nadzrnem. Da vidim da ne ispadne točak. Mnogo izbačeno, brate. Haha, koji fazon, a? Lepo su klapaj. Nemoj niđu kola. Kako mu čuči, a? Igorče, kaži kako mu čuči. Priđi pipni gumu da bi zali dobra. Priđi pipiš, šta mi gledaš? Ide dobar? Idi begala, prvo ide. Malo meka guma, kako dobro kad meka guma, viš da meka guma? Ali dobro, nema se. Nije mnogo, nije mnogo. Dobro. Ništa ljudi, to je bilo to. Pa ne mogu da grebem, brate, ovde. Da ne... Čekaj. Dobre, ljudi, to je bilo to. Kako vam se čini ove felne, brate, pišite u komentarima. 5000 lajkova na klip i uzimamo felne odmah, brate, stavljamo sve 4 da ih testiramo. Da vidimo, verovatno ćemo da uporedimo u nekim krivinama kako proklizava auto sa ovim felnama, koji trenutno imamo ove 16-ice, koji smo sad skinuli jednu. A onda ćemo testiramo sa ove, brate, sve 18-ice, koje su šire gume, brate, niskoprofilne. Da vidimo koja je razlika, brate. I to je bilo to, ljudi. Ako vam se vidio klip, subscribe se na kanal i vidimo se u narednom klipu. Ćao. Da ga uverim još jednom, a? Ček, sam imam ideju.